koncept, dobrodošli na još jednu večer koju se obilježava jedan vrlo kompleksan, ja bih rekao, i zahtjevan projekat koji je ponikao ovdje iz Crne Gore. Ideja profesora Miroslava Milića je na neki način ujedinila jedan prostor gdje je radi preko koji mi nekako zanemarujemo, a koji mi pripadamo, a to je Mediteran, i svijet koji se ovako oslanjamo i referišemo na njega, ali je ovim jednim projektom taj cijeli prostor na neki način okupljen i Crna Gora je postala ovako faktički njegov dio i njegov ovako prirodno i način pripadamo ovako je kroz realizaciju ovog projekta Crna Gora je stvarno postala dio tog jednog velikog bilpovog kompleksnog projekta, da kažemo, regiona. Večera ćete gledati svjetsku premijeru filma, dakle prvi put se prikazuje dokumentarni film o Antigone 2.0 Mediteran, dakle koji je posvećen cijelom ovom projektu, a reditelj i scenaristkinja Esma Kučukarić. Dakle, direktorica fotografije Amalije Justa, ona potpisuje i postprodukciju i montažu filma, kameru Pakosu 6, a produkciju filma omogućila je Fondacija Skupštine građana i građanki Mediterana. Prevod je zasluga koordinatorke Crnogorskog ogranka Skupštine građana i građanki Mediterana, Zora Petrovačević, koja je tu se nama u prvom redu, hvala. I kasnije ćete također čuti nešto i o knjizi koja je, dakle, to je još jedan dio i segment ovog kompleksnog projekta, dakle, koji svoje izvorište ima, pa ja bih rekao možda prvo u nastavi, pa onda kasnije i u pozorišnoj predstavi, a to je jedna petojezična knjiga, dakle, crnogorski, španski, engleski, francuski i arapski jezik, i to je metodološki vodič za rad na predstavi, čiji su autori Miroslav Minić, profesor gimnazije Petar Prvi Petrović Njegoš, i glumici i rediteljki Španije Marija Kovnerković je tu kasnije pri kraju naša priča, prije početka filma čuti i vidjeti. O knjizi o filmu govore Vanja Đukić, rediteljka i glumica, Svetlana Jovičić Koperica, profesorica, i Miro Minić, profesor i autor cijelog ovog projekta. Pa Vanja, možda krenemo od vas. Prvo, ja sam pomenuo da je ovaj Mediteran vrlo zanimljiv taj cijeli kulturološki aspekt ovog projekta koji na neki način Crna Gora uključuje u jednu široku priču koju mi zanemarujemo, ja bih rekao i zaboravljamo. Da me ću početi ovako, ako vam ne znam. Zar nije krenuo ti jednom bratu našemu čast groba dao, a drugom uskratio? E, teokle kažu po zakonu i sudu pravednom u krilo zemlji dao, na onom svijetu da ga mrtvi poštuju. A pojedinika što nam jadno poginu na redu je kažu tiranima, građanima svim da niko ne pogrebe i ne otruka bez plaća i bez groba da ga ostave. Da bude slatkim plinom gladnim pticama. To kažu da je tebi, dobri kreonte i meni, velim i meni naredio. Pa amo hita onima što ne znaju, da javno kaže to. I stvar tu ne smatra ko šalu, nego usudil se na to ko od naroda ga stiže smrt pod kamenje. Stvar tako stoji, a sad posvjedoči ti svrlinom da li se rodi ili se izrodi. To kaže Antigona iz meni, na samom početku drame, Sofoklove, koja je nastala u nekog stoljeća, prošao prije, petom viku prije nove ere, tačno, jeste. I on je to napisao genijalno. Znači, ove su scene, prva scena razgovora između dvije sestre. Znači, Antigona počne razgovor sa sestrom, jer je sestra najbliža i kod nje osjeća najveću prisnost. I nju navodi da dijeli s njom tu muku i taj problem koji želi da riješi. Naravno da Mirova ideja da uzme Antigonu kao motiv, kao temu za ovu predstavu i cijeli ovaj projekat je potpuno autentična. Ona pripada isto tako našoj kulturi, našoj, da kažem, civilizaciji, jer mi jesmo, da kažem, mediteranska civilizacija, jesmo mediteranska kultura, i zato što smo negdje Antigonu svi gotovo u srednjoj školi čitali.
Znači, znamo dobro prevod. Ja sam dobila informaciju, to je Miro pričao, da su se mnogi u zemljama koje su, u kojima je ova predstava izvedena, to su zemlje Španija, Francuska, Alžir, Liban, Maroko, jeste. Mnogi nisu znali za Antigonu, jel? Sad kažem samo o tom nekom širem kontekstu. Moram da kažem jednu istu stvar koja je tu zaista dragocina, predragocina. Ona budi te porive, mladosti, te porive, ideja hrabrosti, ona je uporna, ona je hrabra, ona je neko ko se suprotstavlja javnosti, sudu autoriteta, sudu oca, čak sudu države, sudu vlasti itd. I zato je taj uopšte motiv, ideja da se radi na tom tekstu, sa tom idejom, nešto što pripada svijesti mladih ljudi. Ono što isto tako pripada svijesti ovom projektu, što mi se čini jako značajnim i važnim, Antigona 2.0, to je projekat koji je počeo prije godinu dana, 20. U stvari, ovo sad je kao 2000-ta, pa ćemo 21. druga i treća, nadam se, u tom smislu da pripada ovom milenijumu. A pretpostavljam da svi ti mladi ljudi, vi mladi ljudi koji ovdje sjedite, i takako osjećate jednu vrstu tjeskobe u ovim prostorima, baš u Mediteranu, koji je u stvari neko samo središte, kako kažu, pupak svijeta, jel, gdje je u suštini cijela civilizacija potekla, kako zbog ovog strašne pandemije i virusa koji je počeo prije, evo, skoro dvije godine, tako i zbog svih okolnosti koje se dešavaju upravo u ovom regionu. To je region velikih strašnih ratova, to je region strašnih migracija, to je region mnogo žrtava koje su u tom, nažalost, Mediteranu ostale, iseljenika, mladih ljudi koji putuju, koji kreću u neki svijet da ga osvoje, koji hoće da promijene nešto, koji pokušavaju da vide svoju budućnost i svoj život. I zato mislim da je ovo prvorazredno značajan projekat, jer je upravo okupio mlade ljude sa tom idejom da to potiče iz nečega što je osnova svakoga društva, to je prostor učionice, prostor škole, prostor učenja, prostor prenosa znanja i prostor možda najdubljeg uticaja iz autoriteta koji osim roditeljima pripada pedagozima. Što je u stvari, i to hoću sad da kažem, ovo što Miro Minić radi, inače, to je jedna posebna vrlina jedne kulture, jednog društva. To zaista, mi imamo sreću koji živimo ovdje da je Miro među nama i da on to kako radi, taj svoj prvi posao, prvi poziv koji ima, on ga u stvari radi tako da on inicira kod mladih ljudi nešto što je možda najvažnije. To da osjete slobodu da stvaraju. To je možda u tom procesu učenja ohrabriti mlade ljude da budu svjesni da su individualci i da je taj njihov put koji treba da nađu negdje u suštini put traganja za tom svojom, da kažem, refleksom, individualnim, osobenim, u društvu, u okruženju u kojem živim. S obzirom da se Miro bavi zaista na neki najpažljiviji način, ja vjerujem da svi mi koji smo njegovi prijatelji mislimo da smo najbolji prijatelji njegovi, jer on sa svima je najbolji prijatelj. Ne znam ni kako uspjeva toliko pažnje i lijepih stvari da razmeni sa svima i pažnje, i znam da tako radi i sa učenicima. Znači, to je nešto što učenici osjećaju kao nevjerovatnu privilegiju. Imati profesora kojeg osjećaju da im je tu, da im je blizak, da ih vidi, da ih osjeti, da ih prepoznaje, da prepoznaje njihove potrebe. Tako da mislim da je možda ovo je nekakav sticaj savršenih okolnosti koji se desio, Mirova ideja, a onda isto tako ta sjajna podrška koju je dobio, u stvari, od te asocijacije udruženja građana, i od Zorke isto tako, koja je u suštini kao neko ko je prevodilac i kao neko ko je u tom smislu posrednik jako važna. Mislim, to isto moram da kažem, zato što mi uvijek, da bismo proputili neke veće distance, nama trebaju prije svega Zorke i osobe koje to mogu da omoguće, jel? Da se ta komunikacija sa cijelim prostorom, regionom lakše realizuje. Evo, toliko od mene za ovu priču. Evo, nekad sam uče ja uzela na vrijeme mikrofon. Dobroveče svima, dobrodošli.
Za mene je naravno ovo dvostruko važan trenutak, važan mi je najprije u ovoj prijateljskoj ravni, a onda i u profesionalnoj. Međutim, ja sam zapravo večeras ovdje pozvana da nekako kažem nekoliko riječi u vezi sa tom našom profesijom i u vezi sa tim kako zapravo teatar funkcioniše u učionici. Naime, večeras je među nama popriličan broj Mirovih i mojih kolega i mi znamo koliko nije jednostavno neku važnu pedagošku ideju komunicirati unutar jednog aktiva u školi, makar ga činilo 3, 5 ili 10 profesora. E, možete zamisliti kakav je izazov tu neku ideju preseliti u jedan prostor koji izlazi iz škole, dakle izlazi iz Danilov grada, a zatim iz Podgorice, iz Crne Gore i naseljava čitav taj jedan prostor koji je potpuno van granica očekivano, bilo na početku, evo na kraju vidjet ćemo da nekako te granice u stvari ne postoje. Ono što se meni čini važnima, što ćete vi imati priliku da vidite nakon što bude distribuirana ova knjiga koja je zapravo neka vrsta priručnika koji će omogućiti i drugim nastavnicima da, ugledajući se na ovaj projekat, motivišu učenike da urade nešto slično, vidjet ćete zapravo koliko na jedan vrlo jednostavan, suptilan, neposredan način čovjek može u učionici da napravi mala čuda. Ovaj film govori o tim malim čudima i čini se da, pored Zorke koju je pomenula Varja, strašno je važno da ljudi imaju senzibiliteta za to. Jedna od tih osoba je upravo i Esma Kučukalić, koja je na neki način imala sluha za tu Mirovu priču i podržala je na pravi način u sve što projekat podrazumijeva, pa su tu i razne fondacije i tome slično. Naime, ono na čemu evo ja javno priznajem zbilja zavidi i Miru jeste upravo ta lakoća sa kojom je on u stanju da komunicira to, ne samo sa đacima, znate, nije to samo taj kontekst, onda združuje i mnoštvo nekih drugih, da kažem, puteva kojima čovjek mora da prođe, nisu uvijek baš ti putevi glatki. Interesantno je da je za vrijeme pandemije Miro imao svake nedelje preko 30 časova i da pored tih 30 časova ništa ga nije moglo omesti, a da ovu priču ne dovede do kraja i da je ne dovede do kraja na jedan ovakav način. Naravno, sigurno je da su đaci jedno ogromno vrelo inspiracije, to je bez sumnje tako. Ja tu nekad se šalim sa njim pa mu kažem da ono u principu sve to što se dešava u učionici mi živimo i poslije časova i to je zbilja tako. Ja, iako radim na 40 km od njegove škole, znam poprilično o svim dešavanjima u njegovoj školi i to je obrnuto. Naime, u tom smislu sam ponosna što je Antigona prvo nagrađeni tekst u jednom festivalu koju je organizovala moja škola, to je ta srednja mješovita škola, najmlađa u Crnoj Gori, koji se zove Dijalog, i odatle je krenuo ovaj sjajni put koji, evo, vidjeli ste dokle je sve došao. Ja bih možda sad pokušala da nađem neku pravu riječ prije nego što predam mikrofon Miru, ali nisam sigurna da imam tu pravu riječ, pa bi možda umjesto te moje prave riječi jedan vaš aplauz bio dovoljno. Hvala. Hvala Vuče, hvala Varje, hvala Svetlana. Hvala svima vama koji ste večeras ovdje. Mnogo mi je važno što ste svi baš ovdje, pojedinačno. Vuk je rekao da je ovo svjetska premijera filma i upravo zbog toga preko Facebooka ide sad uživo, ako se to kaže, live stream. Ja bih Esmu pozdravio, ona nas posmatra. Esma koja je rediteljka filma, scenaristkinja. Esma bez koje sigurno ne bi ovaj projekat, nijedna predstava ne bi postojala. Prvo zahvaljujem Zorki, već smo je pominjali, a Zorka je koordinatorka, to jeste predsjednica tog ogranka Skupštine građana i građanki Mediterana, znači Crne Gore.
Znači, Crna Gora je dio te fondacije i već više, ja mislim, od 10 godina se sastajemo, komuniciramo sa svim zemljama Mediterana. Tu je ekipa, članovi ove asocijacije, tamo su negdje u pozadini. Radimo svi ovdje u školi, srećan sam što su došle moje kolege iz Podgoričke gimnazije, iz ekonomske škole, iz trgovinske, ne znam, sada možda ću nekog preskočiti. Znam da svi u učionici mnogo radim i želimo nekako da nešto napravimo da je drugačije od onog klasičnog pisanja tabla, kreda, klupe i ostalo. Ja radim u školi od 2012. u Denogradskoj gimnaziji. Slavica Pavićević je bila tada direktorica i krenuli smo sa divnim projektima. Kasnije je Nataša Latković, ona je tu. Nataša, pozdrav veliki. Krenuli smo zajedno u mnoge projekte i 2017. je bila jedna predstava koja se zvala Čutanje u drugim imitacijama. Sreće, jedan veliki poduhvat zato što je u toj predstavi igralo 52-3 učenika iz Denovogradske gimnazije. Ja od tada razmišljam koja bi to još predstava mogla da bude i pao mi na ideju radim Antigonu. Naravno, priča je bila prvenstveno sa Svetlanom, šta kako, iz one njene trpezarije su se mnoge ideje razvijale. I krenuo sam u taj projekat. Prvo koga sam pitao bio je Filip je ovdje, jedan Filip Ćuković, pretalentovan mladić, hrabri mladić, human veoma, i nas dvojice smo počeli priču kako da radimo predstavu, koga da pozovemo. Naravno, tu je i Vasilije Marunović, Miloš Smolović, Irena Kandić, Nikolina Dobre i Savo Šćepanović. I krenuli smo u priču, ajde da radimo Antigonu, ali savremenu Antigonu, da pričamo o tome. Znači, niko od vas neće reći za ljubav, a ne za mržnju, ja sam stvorena, ali cijela predstava će da kažem, da vrišti tom rečenicom. Napisali smo dramski tekst i onda se desilo da je bio konkurs za festival Dijalog, prvi festival srednjoškolskog teatra, i mi smo napisali tekst, u stvari oni su napisali tekst, radili smo te silne radionice čitajući Sofoklovu Antigonu, analizirajući sve te likove. Postupke, bila ideja da podijelimo, neko će biti Hemo, neko i Smena, ali na kraju smo ukapirali da su stvari svi oni predstavljaju protagonistu, to jeste protagonistkinju Antigonu. Pričali su o problemima gdje žive, šta ih muči, šta im smeta. Bili su jako hrabri, Filipe, ne zamjeraš mi, ti si taj koji je ispričao svoju životnu priču i rekao, ja sam mislio da sam ovo davno završio, ali tek sad kapiram da nisam i hoću da napravim taj krug, da se taj ciklus završi. Znači, hrabro su pričali svoje priče, iskreno par puta me bilo i strah da li sam ja dovoljno dobar, zreo, da mogu to da kanališem i da mi stvarno zatvorimo krug i tih njihovih možda i tužnih priča i svega toga. Filip je rekao da on želi da mladi ljudi koji su osjećali, doživljavali sve to što je on doživljavao, da znaju da postojimo mi za njih. Njegova priča u toj predstavi Antigona 2.0 se bazirala na upravo nas koji nismo toliko hrabri, mi koji bismo morali da budemo, naročito pedagozi, psiholozi i nastavnici koji ćutimo ako primijetimo nasilje, koji ne pomažemo mladim ljudima. I Filip je tu svoju priču imao. Uradili smo je doba korone. Ja se sjećam prve Zoom probe kad sam rekao, ajde da nastavimo, nećemo da budemo tužni, sad smo zatvoreni i vi ste se smijali kako mi nedostaje škole, jer sam ja već tu držao čas cijeli na toj prvoj Zoom probi. Napravili smo tekst, odigrali predstavu i bio je taj divan susret u Sarajevu. Meni je bilo mnogo važno što je to Sarajevo, jer mi smo svi ovdje, ja mislim, rođeni u Jugoslaviji, ima tu i mlađih.
zemlje koje više nema i taj Mediteran, to sam negdje rekao Esmi kada me intervjuisala, mi je kao Jugoslavija bila spoj svih tih različitosti i svih tih da kažem sličnosti po, baš upravo po tome što smo različiti imamo jednu istu ideju. Esma i Vincent su čuli priču Zorkini moju Sarajevu i odlučili da podrže projekat. Znam da se Esma borila da to dovede do kraja i da fondacija stane iza toga. Moram pomenuti Analin fondaciju, bez koje opet ne bi bilo ovo što jeste. I oni su odlučili da u 7 gradova Mediterana, a to su Beirut, Oran, Rabat, Asilah, Nador, Valencija i Podgorica, da se radi predstava Antigona 2.0. Ukapirao sam da nekim novinarima nije baš bilo ni jasno sad kakva je to Antigona, znači radimo 7 različitih predstava, kao što sam ja radio u Danilogradskoj gimnaziji, tako je onaj nastavnik iz Asilaha radio i stvorili smo 7 različitih dramskih tekstova, 7 različitih predstava, u stvari 6, vidjet ćete, jedna nije uspjela da se realizuje, pretpostavljate koja, to je u Beirutu, znamo kakva je situacija kod njih sada i nisu mogli da je dovedu do kraja, znači u današnji dan imamo 6 različitih predstava Antigona 2.0. Meni je bilo značajno što sam, mislim da mi je teško jer sam morao ponovo još jednu predstavu da napravim, zato se ta predstava koja je odigrana prije 26. jula zove Teret Antigona 2.0 da bi se razlikovala od one prethodne. Krenuo sam s istom ekipom, nisam mogao da ih mijenjam, da opet budu i Filip, i Vasilije, i Irena, i Savo, i Miloš, i koga sam preskočio, Nikolina, ali njih dvoje nisu mogli, i Anja Janković, učenica koja je završila sad drugi razred gimnazije, i Petar Drljević, oni su novi. Pisali smo opet tekst, isti proces, mnogo mi je značilo što je tu sa nama Jelena Đukić i Lazar Đurđević. U projektu je bilo da studenti ili glume ili nekog umjetničkog fakulteta budu s nama. Ja sam bio preskrećen kad sam čuo da je Jelena na postdiplomskim studijama, pa da ona može da bude dio projekta, jer mi je mnogo značilo njeno prisustvo i kroz to i mentorstvo dok oni pišu tekst, a i kroz sve te scene. I naravno Lazar, u početku on je na kraju morao da pođe u Beograd, pa smo nastavili sa svim tim našim pričama. Tako da imamo sad taj projekat, vi ćete vidjeti to sve kroz film, i samo ću kratko da kažem, zanimljiv je proces bio. Esma mi je javila da Marija Kolomer i ja treba da pišemo taj vodič, tu knjigu. Luk je rekao na 5 jezika je sad i prezanimljiv je proces bio. Ja nisam znao ko je Marija Kolomer. Pročitao sam da je profesorica scenskih umjetnosti i ja sam pisao to, pa sam slao Esmi, pa Esma prevodila na španski, pa je onda to Marija dorađivala, pa onda to što Marija doradi Esmi prevede, pa ja mogu da pročitam, pa ja da dopišem, ali nam to uopšte nije smetalo što ne znamo jezike i ta knjiga je napisana, nažalost večeras je nemam, ona je poslata prije 15 dana iz Španije, 10 primjeraka još nisu stigli, tako da vi ste, mislim, primijetili Marko nam je tu, koji je sve vrijeme bio uz nas, u organizaciji, i ovaj plakat vidjet ćete ima u filmu, je rad Irene Kandić za prethodnu predstavu od 2020. koja je premijeru imala na Fijatu. I oni su se oduševili i iskoristili ovu njenu sliku. Irena je sad upisala slikarstvo, znači od septembra je brucoštinje na Cetinskoj likovnoj akademiji. Tako da je, svi smo to nekako zajedno radili. Još samo ću da kažem da sam stvarno bio srećan, imali smo sjajnu podršku. Prošle godine smo vježbali u Karveru, Larija nam je otvorila vrata, kako da hoćemo ovdje da radimo predstavu, naravno u Novogradska gimnazija, tako što i nas smo hodili u Tivat i svuda zajedno,
onda pedagoški centar, ove godine nam je dao Čuče, tamo smo vježbali, naravno, Fijat nas je odmah pozvao da igramo predstavu Kids, da smo i ostali, mnogo je i glumaca, profesionalnih reditelja, koji su znali da dođu na probe, da nas podrže, i stvarno je sve ovo baš bilo nekako jedan lijepo i proces. Evo, tamo pola sata je prošla, jesmo, pozdravljam ti sve koji gledaju, jer ja sad bi trebao i na arapskom i španskom, jer on svi učeva zgodovala svjetska premijera. Danas sam saznao da ovaj film će biti na festivalu u Španiji, festival Zabavicu ga pozdravljaju, da prikaže, i znači film će biti u svim ovim zemljama, ali ja vjerujem od nas ponovno. Eto, zato ja bih samo dobro ovih koji nisu shvatali veličinu ovog projekta, film će mi izuzetno pomoći, ja sam film gledao, isto sam imao milijon pitanja za Mira, ali film je sjajan, možda sam shvatio da govore velika cijena ova priča koju dobijete i šest pozorišnih predstava i ovako značajna odlična kod ove priče. Kad se završava projekat, to nije tačka predstava, jer se živa ovaj film će kad godine da ga putuje, a profesor će dobiti alat sa kojim mogu da rade. Ovako je slična stvar i ja se nadam da smo urade profesori prije svega u Crnoj Gori, a jedna je više u ovim ostalim zemljama, jer ovo ne bi trebalo da stane na Miroslavu Miniću ili nekom entuzijazmu, jer prosto trebalo se rašeli po cijeloj državi. Prije početka filma upravo će vam se obratiti Marija Horna kao i ostali reditelji i koordinatori iz Orana i Rabata, a onda gledate film, Vesna i Kuškalić, i ti bila dva godina u Mediteranu. Prijatno. Me involucro en este proyecto pues porque de pronto hay alguien que me transmite cuatro cosas muy básicas, sobre todo en Antígona. A mí me apasionan, yo soy profesora de teatro, la figura de Antígona ya la había visitado en varias ocasiones y precisamente también con jóvenes. Entonces, para mí pues, se removió todo por dentro y dije, sí, sí, por supuesto, yo me meto en esto. Es algo importante, Antígona es un baluarte de la juventud, es un baluarte de la desobediencia civil, y entonces yo comulgo con muchas de las cosas que plantea el personaje y adelante. La verdad es que es una experiencia extraordinaria, creo que es algo por lo que deberíamos pasar todas las personas. Lo digo en serio, es decir, tener la posibilidad de poder compartir, contemplar, observar y escuchar la mirada de otras personas, de otras culturas, nos ayudaría primero a acercarnos, porque darte cuenta de que no es tan diferente, de que básicamente lo que late en una persona es lo mismo, las emociones son iguales, la necesidad de encontrar tu identidad, de reivindicar tus derechos, es tan común que la verdad es que es impresionante. A mí me parece que sería fantástico posibilitar experiencias de este tipo, tanto procesos de creación, donde hay una parte también didáctica, una parte pedagógica, donde se pueda compartir de esta manera. Me parece una forma impresionante de construir juntos y juntas. Miro, el otro coordinador artístico y yo, artístico y pedagógico del proyecto en global, nos sentamos y nos planteamos un poco cómo podía ser el desarrollo de este proceso y que pudiera ser común a los seis países participantes, ¿no? Entonces, valoramos desde el primer momento un poco la estructura dramática, de cómo se podría incluir y hacer partícipes a los jóvenes, porque evidentemente ha sido un proceso y lo está siendo
en donde los jóvenes, los chicos y las chicas tienen, han de tener su voz, ¿no? Entonces, se ha ido elaborando todo un proceso metodológico que permite precisamente esto, trabajar desde, desde el cuerpo, desde los sentimientos, la sensorialidad, las sensaciones, las percepciones, las emociones, y de ahí llegar a las ideas, llegar a lo que es el pensamiento y por ahí ir creando desde la improvisación también y desde la palabra ya escrita. ¿Y cómo hago yo mía la palabra que ha dicho otro? ¿O cómo yo puedo corporalizar, dar cuerpo a esas sensaciones, a esos sentimientos que tengo? Entonces, bueno, hemos ido construyendo todo este camino que yo creo que ha sido clarificante y que ha sido útil para los coordinadores de las otras países y creo que es un proyecto a replicar. Creo que ahora es una primera fase, somos 6 grupos, yo creo que el punto de Antígona, alza tu voz mediterránea, de que se pudiera llegar a que todos los jóvenes y todas las jóvenes mediterráneas hubiera una Antígona que alzara la voz, y más en la situación en la que estamos. Hola, siento mucho no poder estar con vosotros en este encuentro, por las razones de la pandemia, y espero que nos veremos en otro momento. Pues, el proyecto Antígon aquí en Asila se está desarrollándose de una manera muy bonita, satisfactoria, podemos decir. Estamos satisfechos de lo que estamos haciendo. Hasta ahora hemos trabajado sobre el proyecto de usando técnicas de improvisación, basándose sobre también el método de Stanislavski sobre la identificación y el papel de del actor. Todo se está desarrollándose bien y los jóvenes están trabajando, aunque está con periodo de exámenes y todo esto, pero seguimos trabajando. Y la próxima fase será que el trabajo final sobre todas las escenas y la coordinación de las escenas para la presentación final, que estará en el mes de julio, al final de julio, esperemos. Pues todos los jóvenes están contentos porque es una experiencia que les da a experimentar nuevas situaciones y sobre todo el trabajo sobre el sí mismo, la posibilidad de hablar frente al público, tener más confianza en el sí mismo, desarrollar competencias importantes, sobre todo en el lado de la dicción, de expresarse frente al otro, aceptar el otro y trabajar sobre los valores que promete la obra que Antígona. Pues gracias por todo y seguimos en contacto. Soy Azuz Bolegdor, el coordinador del círculo de la Fundación ACIEM en Nador, Marruecos. En principio quiero agradecer a los participantes a ese evento de Valencia, que el tiempo y las condiciones no nos ha permitido a participar y a asistir a ese evento que consideramos nosotros aquí en Nador es un evento muy importante, interesante, entra en el marco del proyecto Antígona 2.0, que para nosotros ese proyecto en Nador fue muy importante. Ha permitido a los estudiantes a descubrir muchas cosas sobre, primero, sobre el contenido de la Antígona y, segundo, a descubrir el teatro,
y el objetivo general, que es los derechos y la igualdad, la lucha contra la discriminación, etcétera. Yo he coordinado ese proyecto entre los responsables de la Fundación ACIEM y el equipo del técnico del proyecto ese a nivel de Nador. Es una experiencia muy buena porque nos han permitido, es la primera vez que participamos de esa manera, de coordinamos esas actividades que son muy interesantes culturales, nos han permitido a explotar o a explorar nuestra cultura amazigh. Es verdad que la lengua del teatro fue francés. Eso lo hemos hecho a propósito para que se entienda en general en todas partes del mundo. Pero nuestro idioma oficial es amazigh en esa región y nuestra cultura. Entonces, a través de esa pieza teatral podemos dar conocido a nuestra cultura amazigh. Todo eso se ha organizado y se ha realizado en esas condiciones muy difíciles de la pandemia de COVID, como saben todo el mundo, y más otras condiciones en la ciudad de Nador, que es, la verdad, es una ciudad donde hay ausencia, no existen las salas del teatro, no tenemos cine en esa ciudad, no hay escuelas del teatro. Aquí la gente o los jóvenes que tienen ese talento del teatro, es que es obligatorio de irse a otro ciudad o a otro país para hacer el teatro. Aquí en Nador no tenemos. Entonces, en la ausencia de esas condiciones de logística, hemos podido hacer algo. Por lo menos esperemos que esto va a ser algo, aunque no hay a veces problemas porque es la primera vez que hay algunos estudiantes que es la primera vez que se presenta y que descubre esa actividad y le ha permitido de salir, de hacer salir todo lo que tiene. Entonces, yo al final quiero agradecer a la Fundación ACIEM por el esfuerzo y el equipo técnico que estaba todo el rato en contacto con nosotros para poder apoyar esas actividades. Quiero agradecer también a nuestros compañeros que han trabajado sobre terreno en las escuelas, el coach, señor Abdarzak, nuestro amigo Aziz, que se encarga de registrar todos los vídeos y que se encarga de las fotos, etcétera, y nuestra amiga Jehan también, que ha hecho buena asistencia con el coach, y esperamos que esto se va a seguir adelante. Y hasta luego, gracias. Bonsoir, très ravi d'être auprès de vous cette soirée pour vous donner brièvement le bilan de notre travail pendant les 4 mois derniers. Tout d'abord, je suis Omar Abdelrazak, le coach, et je représente l'association Astucud pour le développement et la culture. Donc, en ce qui concerne le projet Antigone 2, un projet sur quoi on a travaillé presque 4 mois. On a commencé évidemment le mois janvier et on a terminé le mois mai. L'ensemble des scènes qu'on a travaillées, c'est énormément et ça a duré presque 20 scènes qui a été partagées entre deux groupes. Un groupe qui travaille dans un lycée qui est le lycée Abdelkrim Khattabi et l'autre dans un autre lycée appelé le nouveau lycée de Nador. Et après, on a essayé de regrouper tous les deux groupes dans une seule
dans un seul lycée, et on a essayé de sélectionner les meilleurs élèves qui pourraient interpréter le rôle d'Antigone et des autres protagonistes du texte et de la représentation théâtrale. Donc le choix linguistique qu'on a essayé de choisir, c'était le français, une langue seconde au Maroc. On a voulu travailler en arabe ou en berbère, ou en tamazight, mais on a trouvé que c'est de préférence de travailler en français parce que les élèves ont déjà étudié ce texte en langue française. Donc, le lieu de travail, comme je viens de noter, c'était Abd Karim Khtabi. Le choix de Abd Karim Khtabi parce que c'est le centre de Nador et c'est le plus grand lycée dans la province de Nador entièrement. Nous avons travaillé avec 14 comédiens, 14 comédiens. Chaque pièce de théâtre, il y avait 7 comédiens. Et parallèlement, on a essayé de sélectionner les plus performants. Antigone, comme aperçu historique, le texte d'Antigone est toujours vivant, il est toujours authentique. Il y a des questions qui ont un aperçu mythique, un aperçu socioculturel, un aperçu sémantique. On a travaillé sur tout ceci, mais on a aussi travaillé sur ce qu'on appelle actualisation ou contextualisation d'Antigone pour qu'il soit représentatif de façon marocaine. Ça veut dire on a travaillé sur le festibule, on a travaillé sur les dictons, on a travaillé sur la culture marocaine pour qu'il soit authentique aussi spatialement et contextuellement. Donc le début des entraînements, le travail sur, on a travaillé sur le niveau corporel, on a travaillé sur le côté vocalique, on a travaillé sur le côté spatial. Ce sont trois axes majeurs de notre travail. Après, en troisième période, on avait le tournage et on a tourné de façon fragmentée et de façon partielle. Ça veut dire qu'on n'a pas tourné toute la pièce d'un seul coup, mais selon des périodes, selon deux jours et deux jours. Donc, on a terminé de travailler, on a terminé le tournage la fin du mois mai, et maintenant, on essaye de nous préparer pour la table ronde de 25 juillet, c'est la première, et pour la deuxième, c'est le 9 non, la première c'est le 25 juin et la deuxième c'est le 9 juillet. Donc c'est tout le bilan en 5 minutes et merci infiniment. Jawad Bougrassa, responsable artistique du projet Antigone 2.0 pour le groupe Torrent en Algérie. Ce qu'on a fait des séances de lecture avec tout le groupe. Et que durant ces séances, on a essayé de relever quelques points qui nous ont intéressés. Et suite à ça, on avait le choix entre soit mettre en scène le texte tel qu'il est, soit faire une adaptation, soit essayer de faire une écriture d'un nouveau texte, une nouvelle pièce, d'après les points qu'on a relevés durant les séances de lecture. Et nous avons opté pour cette dernière. Le point qui nous a intéressé le plus et qui nous ressemblait le plus et qui s'adaptait le plus aux valeurs et à la culture algérienne, c'est le point sur la famille. Et du coup, ce qu'on a essayé de faire, c'est de faire des séances d'écriture et d'essayer d'écrire un nouveau texte en rapport avec la famille en Algérie, en s'inspirant du texte original d'Antigone, bien sûr. Et nous essayons de monter une petite pièce qu'on a écrite après des séances de répétition, partant énormément de l'improvisation, d'avoir des points sur lesquels on se base pour commencer, et ensuite écrire les dialogues, et écrire quelques situations aussi sur scène, et en partant de l'improvisation. Et ce qu'on va essayer de faire aussi, c'est d'introduire des passages du texte original d'Antigone pour garder l'âme du projet et d'essayer de faire des passages d'Antigone durant la pièce que nous avons essayé d'écrire. Bonjour tout le monde, ravi de vous rencontrer dans ce débat. Même à distance, malheureusement, les conditions de la pandémie nous ont empêchés de vous pouvoir rencontrer en personne. Mais on espère prochainement d'avoir d'autres opportunités.
Notre participation dans ce projet Antigone 2.0 pour nous est d'une grande importance et d'une grande valeur car nos participantes, pour eux, c'était la première expérience de pouvoir monter une pièce de théâtre et de s'exprimer à travers le théâtre. Notre plan de travail était comme suit. Dans un premier lieu, on a fait des castings pour choisir les participantes. Après, on a focalisé les premiers ateliers sur la pièce Antigone. On a visualisé la pièce. On a fait des débats sur les personnages, sur les questions, les valeurs et les aspects de la pièce. Après, on a fait des ateliers sur les scènes qui sont plus significatives et émotives de la pièce Antigone. Dans un deuxième lieu, on a essayé de faire des forums de théâtre où les participantes ont proposé des thèmes qu'ils veulent développer dans la pièce. On a aussi travaillé sur les compétences du théâtre. On a fait des ateliers sur la prise de parole, comme les mouvements en scène, comme l'expression corporelle sur scène. On a remarqué vraiment qu'il y a un développement très important sur concernant les compétences de théâtre. Même les rencontres avec le groupe de Valencia, c'était d'une grande importance car à travers ces rencontres, les étudiantes ont pu connaître l'autre, faire des connaissances, connaître aussi les aspects culturels qui sont différents et de faire aussi, de discuter, de faire des débats sur la pièce Antigone. On remercie vivement les organisateurs pour cette opportunité et bonne continuation. Merci à vous. Antigona. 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 Srednjoškolci iz 5 država i 7 gradova radili su na predstavi Antigona 2.0 Mediteran. Tokom cijelog projekta snimane su probe i rađeni intervjui sa svim učesnicima iz 7 gradova Mediterana, a proizvod je istoimeni dokumentarni film koji je sinoć doživio svjetsku premijeru. Ovim jednim projektom taj cijeli prostor na neki način okupljen i Crna Gora je postala ovako faktički njegov dio, iako njemu ovako prirodno i inače pripadamo, ovako je kroz realizaciju ovog projekta Crna Gora je stvarno postala dio tog jednog velikog, lijepog i kompleksnog, eto da kažemo, regiona. Tako je crnogorski projekat teatarskog angažovanja srednjoškolaca odjeknuo na tlu Mediterana i nadahnuo učesnike da stvaraju po ugledu na učenike Danilogradske gimnazije. A sve zahvaljujući profesoru crnogorskog jezika i književnosti Miroslavu Miniću, koji je i osmislio cijeli projekat. Radili smo te silne radionice čitajući Sofoklovu Antigonu, analizirajući sve te likove. Postupke, bila je ideja da podijelimo, neko će biti Hemo, neko Ismena, a na kraju smo ukapirali da su stvari svi oni predstavljaju protagonistu, to jeste protagonistkinju Antigonu. Pričali su o problemima gdje žive, šta ih muči, šta im smeta. Bili su jako hrabri. Glumica Varija Đukić istakla je da je Minićeva ideja da uzme Antigonu kao motiv za predstavu i cijeli projekat potpuno autentična. Ona pripada isto tako našoj kulturi, našoj, da kažem, civilizaciji, jer mi jesmo, da kažem, mediteranska civilizacija, jesmo mediteranska kultura i zato što smo negdje Antigonu svi gotovo u srednjoj školi čitali. Znači, znamo dobro
prevodi. A opet o jezičnoj knjizi, koja je neka vrsta priručnika, govorila je profesorica Svetlana Jovetić-Koprivica. Ova knjiga koja je zapravo neka vrsta priručnika, koji će omogućiti i drugim nastavnicima da, ugledajući se na ovaj projekat, motivišu učenike da urade nešto slično. Vidjet ćete zapravo koliko na jedan vrlo jednostavan, suptilan, neposredan način čovjek može u učionici da napravi mala čuda. U projektu je učestvovalo više od 70 učenika iz Crne Gore, Španije, Maroka, Alžira i Libana. Antigona 2.0 Mediteran inicijativa je Fondacije Skupštine građanki i građana Mediterana i Fondacije Ana Lindt. Projekat je finansirala Evropska unija.